E upravo smo videli sada baš tu situaciju dok išla pesma, nisam te se nagledao. I taj njihov pogled i... Jel misliš, evo danas su razgovarali, ja ne znam šta se u ovih par... U ovih sat vremena šta se još izdešavalo. Da li misliš da bi neko pomirenje da postoji izvesno kao opcija? O tome mnogi pričaju. Postoji zato što njima je bolje da se igraju nego da iznesu prlja veš i da izgubit će oba dvoje. I ona će onda da se uprlja i on. I onda izgledno je da neće uzeti niko od njih dvoje nagradu, a ovako može da bude ono sad Partizan Zvezda igra. Pa dobro, to je ovo kad igraju Partizan Zvezda, onda je logično svima koji je sad u Pioniru, uglavnom pobedi Zvezda. Ja, grobar i jug! Ajde, džentlmenski. Pa pogledaj kad sam te... Ti imaš, vidi ovo, ti crvenu kravatu, a ja od crno-belome. To je taj rivalitet koji je najbolji, je li tako? Evo vidite, Partizana, ja crno... A dobro, dobro. Hvala Bogu. Poštemo, naravno. Važno je da postoji poštovanje kad je derbi. Naravno, Dušice... Da li oni u stvari igraju sada tu neku životnu utakmicu? Njih dvoje sada unutra. Oni su više utripovali da su reality igrači i sad moraju da igraju tu utakmicu. Jer kad uđete unutra, svi su stegnuti koji nisu već bili na javnom nebu. Ja kad uđem unutra, kao da sam ušao kod sebe u kupatilu i tuširam se. Zato što sam 30 godina i duže na ovom nebu. A oni čardak ni na nebu ni na zemlji, a neko vas popne među oblake. I vi mašete rukama da ne padnete s oblaka dole i da se uništite. Znači, moraju da se održavaju. Šta je održavanje u realitiju? Iznošenje gnusnih laži, ekstremnih situacija, nešto. Ljudi su izmišljali devojke da su silovane. Imali smo ono dečko da tvrdi da je ženu pop silovao, pa čovjek dobio 5 godina. Pa u tuc muc pričama za crnim stolom došli smo do zaključka da možda čovjek i nevin bio na robiji. Da je ova htjela pare. E sa tim momentima u realitiju ili bilo gde možemo da napravimo haos. A sad zamislite šta oni imaju koje kečeve u rukavu za 13 godina braka ili veze. Kaotično bi bilo da počne da se iznosi. Apsolutno. E, vreme je da uvedemo i